šta je to? Haha, poverovala si. Pažnja, pažnja. Spremite mi, molim vas, sandvič. Jel može? Nema problema. Lako. O da, to nije teško za mene. Dakle, prvo mi treba ovaj komad hleba. Hajde, leti kod mene. Oho, nevjerovatno. Hoću i ja tako da umem. Stavljam hleb, sir, šunku i ponavljam tako nekoliko puta. O da, treba mi što više sira i šunke. Tako je. Zatim ću iseći sa 4 strane i skloniti više. Dalje uzimam lep sos. Skloni se od mene. Dakle, sipat ću sos na sandvič. O da. Pogledajte kako lepo curi. Zatim uzimam čips. On mora biti ljud. Tako je. I izmrvit ću ga čekićem. Tako je. Jo. Što se dešava? Dosta. Da, upravo si Klovnja, dovoljno. Dakle, izmrvljeni čips ću sipati na sandvič. O da. Dalje sipam ulje na zagrijen tiganj. I spuštam sandvič da se prži sa svih strana. O, to će biti prelepo. Ej, vidi šta ja još imam. Hoćeš da dodaš i to? Kakve su to šale. Sad ću da ti ispijem krv. Ma daj, samo se šalim. I ja imam ovakve raznobojne sireve. Prvo ću narendati ovako. Super. A sad ću istopiti sir. Super, tako će biti ukusnije. Eto, uspela sam. Bilo je jako zabavno. Stavljam drugi komad hleba, uzimam kalup u obliku leptira i pogledajte kako lep leptir je ispao. Baš je ukusan. Ovaj komadić stavljamo da zgojite, da. Kako je zabavno igrati se sa vatrom. O ne, moja kosa! U pomoć! Ma smiri se, sad ću ugasiti tvoju vatru. Eto, to je to. O, ti si me spasila, hvala puno. A vatre više nema? Nije li sve u redu? Super! Dobro, sad ja. A vreme je da izvadim svoj sandvič. Stavit ću ga na lep tanjir i to je to. Prijatno. A zombi ništa nije uradio. Sad ću smisliti nešto. Da vidim šta imam u kanti za smeće. Uvek nađem tamo nešto ukusno. O, mačja hrana, volim je. Sipet ću ga na tost, staviti koru od banane. A preko obavezno žvaku. Da, to će biti super. Ajoj, kako odvratno. A šta je ovo? Fuj, kako odvratan miris. A povrati ću. A ne, to sigurno neću jesti. A ovaj sandvič izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Kako se razvlači sir. Wow, preukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. To je nešto veoma originalno. Sad ću probati. Ne mogu da shvatim na šta me to podsjeća. Moram još jednom probati. O ne, a zašto je tako ljudo? To je mnogo ljudo. Požar! Sad ću sve da spalim ovde. Ups. Mirno, ja ću svima pomoći. Imam vodeni pištolj. Da, sad ću ugasiti požar. Kako olakšanje. Hvala puno. Jesam spalila svu hranu. Žao mi je. Hoćete da vam ispričam vic, jeli? Pažnja! Ovog puta želim pastu sa čustama, jel može? Da! Okej. Obične makarone, fuj. Ja ću koristiti crne. One su moje omiljene. Prvo ih treba skuvati. Jao? Dakle, sada ja. Otvaram teglicu, uzimam žvaku i stavljam je u usta. Eto, ja volim da pravim baloni od žvake. Pogledajte kakav lep balon sam napravila. O da, super. Gotovo. A sad ću brzo da napravim figuricu. Eto, ispao je pas. Hoćeš da ti ga poklonim, jeli? Kako me nerviraš, eto ti. Što si uradila? Moja kuca.
Molim te, ne plači. U stvari plači. Treba mi voda. Hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Kako je najbolje skuvati dugačke špagete? Verovatno ih treba slomiti i baciti u vodu. Kako lepa teglica. Daj mi moj paradajz sos. Dakle, sipat ću ga na crni tanjir. O da, to podsjeća na krv. Super. Zatim stavljam svo crne špagete. A preko ću dodati mleveno meso. Sirovo naravno, tako je ukusnije. Ali to još nije sve. Treba mi ukras. I to su moji omiljeni paukovi. O da. Hej mali, gde ćeš? Vrati se na tanjir. Mamice, to je pauk. U pomoć. Sad ću te prebiti. Izvini, zombi, hoćeš vaku? Ostavi me na miru. Pa dobro. Dakle, sad ću sipati sve žvake na dasku i razvaljati uz pomoć oklagije. Da, tako je. A sad ću da isečem od mog sloja rezance. Samo treba provući žvaku kroz specijalni uređaj. Gledajte. O da, odlično vide. Ja sam super. A zatim mi treba Nutella. Ona je jako ukusna. I sipat ću je na moje špagete. O da, i naravno mi trebaju šarene slatke bombone. Ispada tako lepo i veselo, kao što volim. Međutim, ja sam završila. Kada je to miris? Zombi, tebi sve gori. Treba ugasiti požar. Dobro je što uvijek imam sa sobom moju kantu za zalivanje. Eto. Hvala ti, klovnu. Dakle, ja sam skoro završio. Bale su mi ispale. Možete li da požurite? Ups. Prijatno. Dakle, mamice, pauk! Ne, ja ne volim paukova. Neću da jedem to. A ovo jelo ću rado probati. Izgleda mnogo slatko. Pa to je žvaka. Znači mogu napraviti balon. Jako zabavno. Čekajte, šta je ovo? Izgleda jako odvratno. Neću to probati, žao mi je. Ne moraš, to je ukusno. Dakle, pobedio je klov. Ja, baš mi je drago. Ovo je za tebe, izvoli. Ovog puta mi se jede kolač, ovakav, jel može? Dobro. Važi. Naravno. Dakle, ja ću početi. Treba mi brašno. Svrbi me nos. Ništa ne vidim. Jao. Ne brini, sve sam očistila. Dakle, sipat ću brašno. A zatim treba mi ovakav uređaj. Unutra ću sipati mleko. Da, gledajte. To je baš zabavno. O, da. Mogu to gledati non stop. Baš cool, jel da? Dobro, dosta igranja. Idemo dalje. Sad mi trebaju jaja. Gledajte, umem da žongliram. Ups, ili ne umem. Zaprljala sam cijelo lice. Smijete se? To je najbolja pohvala za klovna. I opet uzimam jaje i razbijam ga. O, da. A sada treba sve dobro promešati. Da ne bude grudica. Odlično. Ostalo je da umestim ovo testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Ja sam pravi klovn kuvar poslastičan. Ups, izvini. Dobro, sklanjam. Nemoj da se dereš. Dakle, sad ja. Uzet ću krv sa ukusom jagode. Probušit ću kesu i sipati to u moje testo za kolače. O da, sa sirupom od jagoda će biti vrlo ukusno. A sada treba sve dobro umutiti. O da, ispala je dobra konzistencija roze boje. Sipat ću sve u kalup i nosim u rednu. Idi, vampiriću, nemoj da zalutaš. Uključujem i merim vreme. A sada mogu da letim. Cool!
hoću ja da letim. O, zombi, vidi trik. Evo prst postoji, a sad ga nema više. I opet se pojavio. Cool, gledaj, ja tako mogu. Eto, otkinula sam prst. Kakav užas! Otkinuo si sebe prst. A šta je sa njom? Verovatno samo spava. Užas. Što si tako plašljiva? Vratit ću prst na mesto. Ups, nisam uspela. Ideja! Smislila sam dizajn kolača. Sipat ću zemlju, zatim kolač i... Da, sad mi treba moje cipela. Dodat ću malo crva iz moje cipele. Ispalo je super. Svaka mi čast. Halo? Hej, vampire, prestani da spavaš. Ustaj! Pa šta je to? Budi se! Šta je to bilo? Koliko sam spavala? Moj kolač, treba ga brže izvaditi. Izgleda da u redu. Nije izgoreo. Dakle, napravila sam prelep kolač. A sad ga moram ukrasiti. Sipat ću ovakav crni šlag. A zatim dodati krila, oči i usta. O da, to će biti jako dobro. Svaka mi čast. Ja sam završila. Wow, super! Niko tebe nije loše. Gde je moj kolač? Sad ću nešto smisliti na brzinu. O, zombi, vidiš šta sam našla? To je bilo kod tebe u kosi. A sad ću uzeti šareni šlag. O, da, koristit ću žuti. A zatim ću dodati par crvenih detalja. Jeste već shvatili ko je to? Da, to sam ja. O, još mogu da vežem balon. Eto, hajde kolaču, leti, leti. Wow, gde je treći kolač? Kako slatko! On je doleteo do mene na balonu. Baš originalno. Dakle, njega ću prvo probati. A glava klopna je mnogo ukusna. I šlag je nevjerovatan. Ekstra. Da. Thank you very much. Ne mogu da se odvojim od ovog jela, ali moram da probam i ostalo. Jao! Zašto mi zombi svaki put sprema nešto odvratno? Fuj, crvi! Odvratno! Zombi je tužan. Zdravo, slatki mišu! Sad ću probati krilo. Baš je ukusno. A sad ću da odgrizam sam kolač sa crnim šlagom. Neverovatno! To je mnogo dobro! Dakle, ostalo je zabrati pobednika i pobedio je vampir! Da, čestitam! Hvala! Šta je to bilo? To je bio prank! Dakle, da vidimo šta mi je u planu. Prvo ide šminka. Od čega da počnem? Tačno, treba mi puder. Da, treba maksimalno izbeliti moje lice. Hajde, otvaraj se! Jo. Svo lice mi u puderu. A malo ću otresti. Da, sada moja koža ima odličan ten. A sada uzimam četkicu. Ona mi je prljava. Ne odgovara. Onda šta da uzmem? Tačno. I mala sam negde drugu četkicu. Evo je. Samo što na građevinsko, ali nema veze. Sad ću da sredim to. Moja lutka ima svoju ležaljku. Potrebna mi je. Aha. Dakle, stavit ću četkicu na ležaljku. Tako je. A sad ću vam pokazati moje veštine frizera. Odseći ću sav višak. Da, treba napraviti malu četkicu. O da, savršeno. Umočit ću je u crvene senke. Tako je. A dalje nanosim senke na kapke. O, savršeno. Sviđa mi se. A još imam šablone u obliku slepih miševa. Napravit ću par na obrazu. Ne, to je
je već preterano. Dve ću da skinem, neka lete. O, uleteli su mi pravo u nos. O, pojavili su se na drugoj strani. To mi se već sviđa. A sad ću uzeti trepavice. Treba ih zalepiti. O, ne, to je već previše. Trepavice treba da se zalepe na moje trepavice. Sad je savršeno. Dalje ću nacrtati strelice. Trebaju mi oštre strelice. Pažljivo. Tako je. Uspela sam. Wow, ekstra. A sada uzimam telefon. Hoću da se slikam. O, kakav jak blic. Moje oči. Imam ideju. Vampirima su crvene oči. Znači i ja moram imati takve. Treba izdržati taj blic. Da, uspelo je. Sad su moje oči crvene. A zatim ću našminkati usne. Prvo ću napraviti crnu konturu. A posle dodati crveni karmin. O, savršeno. Ali frizura je užasna. Potrebna mi je lepa, bujna kosa. O, ispod mog prozora je sastanak. Devojka ima idealnu kosu. Baš takva mi je potrebna. Sad ću probati da je ukradem uz pomoć štapa za pecanje. Nadam se da se neće mnogo ljutiti. Jim, ti si tako lep. Šta, gdje ti je kosa? Kakva noćna mora? Da, uspelo je. Sada imam sjajnu frizuru. Da probam. O, kako vam se sviđa moja transformacija? Meni se jako sviđa. Počela sam da ličim na vampira. Jazz, hajde da se osvežimo porcijom sveže krvi. O, šta? Da li je to naša sirena Judy? Pogledaj Tylera. O, Judy, izgledaš tako neobično. Šta? Počinje da se sviđa Tyleru? Oni nikad neće biti zajedno. Ja ću joj sve pokvariti. Ona ima flašu kole u svom rancu. Sad ću joj prosuti na Judy. Neka kola spere celu njenu šminku. Da, tako je. Jao, promašila sam. Pogodila sam odeću, ali tako je još bolje. Šta? O ne, moja odeća. Sva sam mokra. Idem kući. Moja omiljena košulja je uništena. Šta je dalje u planu? Taman treba da promenim garderobu. Pala mi je na pamet dobra ideja. Sad ću naći nešto odgovarajuće. Kako vam se sviđa ova kombinacija? Jeli? Ne, to nije ta tema. Možda vatrogasac, jeli? Pa ne, to uopšte nije to, slažem se. A šta mislite o građevinaru, jeli? Dobro, to je čudno, slažem se. Onda predlažem modelo doktora. Mada Tyler će se sigurno uplašiti. A potrebno mi je nešto vampirsko. O, ne, to je previše formalno. I šta će mi šešir? Ne, to treba da se promeni. To je već druga stvar. Izgledam idealno. Svaki detalj ovdje naglašava moju novu eru vampira. Idem u školu. Hoću da pokažem svima moj novi izgled. Ja ću sigurno biti najlepša vampirica. Pogledajte koliko sam se promenila. Nevjerovatno. I gde je naša sirena? Šta? Wow, da li je to Judy? Izgleda prelepo. Ćao svima, odlučila sam da se presvučem posle one situacije sa kolom. Tyler, a da li ti se zaista sviđa? Tako sam srećna. Samo što ja još uvek nemam moćnjake. To je najvažnija stvar kod vampira. Šta da radim?
Lilian ima očnjake. Ide, neka me ujede. To će sigurno uspeti. Sad će uplašiti repom. Ha, uspela. O, ujela me. Šta će sada biti? O, nije mi dobro. Vrti mi se u glavi. Šta se dešava? Wow, moj rep je nestao. Sad imam noge. I očnjaci su porasli. Ona me iskoristila. Naučit ću je pameti. Ne, Lilian, odlazi. Ne smeš da diraš Judy. Ona je sada moja devojka. Ja ću te štititi, Judy. Ti si prelepa. Kako to? Mada njihov par mi se uvek sviđa. Šta to tako smrdi? Da to nije možda od mene? Valjda nije. Da vidimo. O ne, smrdljive čarape. Ozbiljno? Ne. Odvratno. Devojke, uzmite kartice. O ne, ja neću da ih ližem. Da jedem čarape. Ozbiljno? Dobro, lago meni. Ovo je odvratno. Ne, ne, ne. Ja neću. Nema šanse. Zašto? Zašto me terate? Jao, kakav užasan zadatak. A mogu li prvo da je oberem? Je li? Uj, kako prljava. Ne, sad ću povratiti. Treba mi kesa hitno. Izvinite, devojke. Nisam mogla da se sudržim. Julie, hajde sada ti. Fuj, odvratno. O, znate? Enid je u pravu. Da mi ne bude neprijatno da jedem ovu smrdljivu čarapu, treba je samo oprati. To je super ideja. Sipat ću prašak u korpicu, staviti čarapu unutra, a zatim uključiti veš mašinu. Eto, ostalo samo sačekati. Da, ja sam genije. Eto. Ovako je mnogo bolje. Miriše na svežinu. Sad ću još ispeglati ovu čarapu. Da. Još malo. Gotovo. Sad sam spremna da probam to. A? Kako zabavno. Je li neko video možda moju čarapu, gospodo? O, evo je. Hvala što si je oprala, devojčice. Sad ću je obući. Odlično. Ćao, devojke. Oj, kakav užas. Hajde zajedno da skinemo poklopac. Dobro. Wow, kakva lepa torta, super. Hej, stani. Prvo moramo uzeti kartice. Ništa. O ne, baš mi je žao. Obožavam da ližem torte. A ja ću da jedem. To je super. Dajte mi bržavu tortu. Baš je ukusna. O, da. Ova torta će biti moja. Uhvatila sam. Nema šanse, Enid. Igraj po pravilima. Ups, nadam se da se nije udarila. Ali više sigurno neće krasti tortu. A Wednesday, hajde sad ti. Torta naravno nije crna, ali meni se sviđa. Bila si u pravu. To je ukusno. O, imam ideju. Ruke gore, ovo je pljačka. Torta će biti moja, ha? O, da, konačno se mogu nasladiti. Enid, vreme je da kaznimo tog lopova. O, zašto ste to uradili, Bože? Ali torta je svakako ukusna. Super. Papir, kamen, makaza, ja sam pobedila, ha? Devojke, hajde da vidimo šta je tamo. O, to su nudle. Ja ću da ih jedem. A ja ću da ližem. Ja. O, eto, ja neću ništa. Šteta. Dakle, da vidimo. O, ne, to nisu nudle. A, to su larve, fuj. Smirite se. Kako ipak dobro što ne radim ništa. Drži se, Julie. Tebi se nije posrećilo? Da, upravu si. Ajoj, jadna ja. Ne možete da zamislite kako se plašim da jedem to. Užas. Ne mogu da verujem da sam uradila to. Fuj. Pa ćeš oprati zube? O, da. Hvala puno. O, kako prija.
Super, sad se osjećam mnogo bolje. Eto, završila sam. Wednesday, prijatno. Mirno, imam plan. Dakle, treba dodati vatre. Tada neće biti tako odvratno ih jesti. O da, tako je mnogo bolje. Vreme je da probam. Uzet ću štapiće. Ne mogu da kažem da je to ukusno, ali može da se jede. Da. Uj, nama je čak gadno i da gledamo to. Hoćete da probate? Ne, sklonite od nas! Da, vidimo! Šta? Prazna žvaka? Ne razumem. Jao, izgleda da je ovu žvaku već neko jeo. Hajde da uzmemo kartice, izvolite! Da vidimo, da ližem. O, da, dobro je. Ne, samo ne to! Dobro, Wednesday, ti si prva, hajde! Možeš da ližeš žvaku koliko god hoćeš, a ja ne žurim, ne brini. Devojke, pomozite mi da je odlepim. Hajde! To nije lako! Oh, Užas! ma ova žvaka nas sigurno zavitlava. Da. I šta da radimo? O, devojke, imam ideju. U rancu imam mnogo korisnih stvari za svaki slučaj. Sad ću da vam pokažem. Gledajte! Pokušat ću sa ovim da otkinem žvaku. Hajde! Oho! Bravo, Julie! Svaka čast! Gotovo. Izvoli, Wednesday. Baš ti hvala. O ne, zar ću stvarno morati da pojedem to? Odvratno. O ne, Wednesday, šta si uradila? Kako smešno! Julie! Odvratno! A to je stvarno bilo smešno. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja otvaram. O, to su žele oči. O, super! Da vidimo kartice. Da li me zavitlavate? Da, blago meni, ja ću da ližem. A ja da jedem. Mogu li ja da počnem? Hvala. Ovo žele oko je divno. O, baš mi se sviđa. O, a ovo je još bolje. Smislila sam, treba da poližem svakako. Mislim da preteruješ. Dosta. Super. Dovoljno, prestani. Ne, nisam još završila. Vrati mi. What's the matter with you? Wednesday, baš si smešna. Baš me briga. To je mnogo ukusno. O da. Šta vam treba? Posluži se, Julie. Ovdje će biti dovoljno za sve nas. U pomoć. Hoćeš da otvoriš? A ti? Ja da. Dakle, da vidimo. O, žele u flaši. Super, juhu. Da vidimo. Wednesday nema ništa, a ja ću da jedem to. A ja da ližem. Imali smo sreće, super. Hoćete već početi da jedete? Naravno, vrlo rado. O, kako to lepo izgleda. A ukus je još bolji. Hej, daj to vamo na mene red. Ali nisam još završila. Baš si bezobrazna. Oho, pogledajte. Jezik mi je postao šareni. Oho, nevjerovatno. Hoću ja takav. Bila si u pravu, Enid. To je mnogo ukusno. O, šta se dešava? Devojke? Pogledajte kako sam lepa. Cool. Jao, izgledate glupo. Hajde da častimo Wednesday da se ona ne ljuti na nas. Wednesday, otvori usta. Hej, šta to radite? Ne želim da jedem to. Kakav užas. Baci kocku. Kakav užas. Šta mi je? O ne, gde je moja crna kosa? Ma daj, lepo ti stoji.
čokoladna hrana protiv prave hrane. Wow, to je dinamit. Može eksplodirati. Čekajte, ovaj sigurno neće eksplodirati jer je od čokolade. O, kako cool. Nikad pre nisam jela čokoladni dinamit, ali ovaj je tako ukusan. Fantastično. Wow, blago tebi. Da, ne mogu da se zaustavim. Ostao je posljednji komad i tajmer. Dođi kod mene. O, da, to je divno. Čekaj, Julie, ako sam ja imala čokoladni dinamit, šta je kod tebe? Pravi. Ajoj, mamica sad će eksplodirati. Treba nam pomoć. O, šta je to? Čula sam da nekome treba pomoć. O, a vidim da dole dve devojke zovu u pomoć. Odmah ću ju spasiti. Zdravo, drage dame. Šta vam se dogodilo? A, to je dinamit. Prvo vas moram osigurati. Ogradit ću vas. Tako je. A sad je red na dinamit. Kako to isključiti? Možda ovdje ima neki prekidač. Hajde, lomi se. O, kakvi su ovo dugmići? Izgleda da sam nešto pogrešno pritisnula. Devojke, moram da idem. Ćao, čao. Ona ga nije isključila, zar ne? Hajde da vidimo. O ne, samo smo potrošili vreme. Vidi, imam popit. Kako će nam pomoći? Upravo si treba nešto ozbiljnije. Čarobni štapić. Ozbiljno? Dobro, možda motorna testera. Skloni to, molim te. Ništa ti se ne sviđa. O, to će nam pomoći. Da, sad ću preseći neku žicu. Ali koju? Biram plavu jer mi je to omiljena boja. O ne, dinamit je eksplodirao. Čekajte, devojke. Ovo je čokolada. O, kako sjajno. Brzo probajte svu ovu čokoladu. Hvatajte, ko uhvati više, pobedio je. Julie, ja sam bolja. Ma nije bitno, bitno je da je čokolada ukusna. Slažem se. Oho, je li to novi iPhone? Sjajno, hajde da vidimo čiji je pravi, a čiji je čokoladni. Julie, pogledaj šta ti imaš. Ekran ne radi, čudno. Da, zato što imam čokoladni iPhone. Oh, cool. Ovo je jako ukusno. Onda ja definitivno imam pravi. Da, napokon sam dobila novi telefon. Moram odmah da se slikam. O, hoću i ja. Julie, kvariš mi sliku? Jel tako? Okej. Onda ću te uplašiti. Kako ti se to sviđa, Nikol? A? Ha, uplašila si se. Ti si kukavica. Dobro, neću više da te diram. To uopšte nije smešno. O ne, moj telefon razbio se. O, ali Julie to ne zna. Julie, hoćeš da se zamenimo? Baš mi se jede tvoj čokoladni iPhone, a rado ću ti dati svoj pravi telefon. Odlično. Šta? Razbio se? Nikol, ne treba mi polomljeni iPhone. Vrati mi moju čokoladu. Što? Skoro si sve pojela? O, ali ja imam čokoladni punjač. Smislila sam nešto. Stavit ću telefon da se puni. Wow, uspelo je. Moj telefon je kao nov. Super. Što? Kako je to moguće? Julie opet ima celu čokoladu? Da, i rado ću je pojesti. O, da, to je divno. Hoću i ja tako. Imam i ja punjač. Sad ću probati. O ne! Nikol, šta ti je? Nisam trebalo ovo da radim. Frizura ti je top. Oho, to su čokoladna jaja. Cool, a šta ima Nikol? I Nikol ima čokoladna jaja? Kako je to moguće? Hajde da vidimo u čemu je stvar. Ja ću da počnem. Baš me zanima šta je unutra. Prvo ću skinuti savomot. Odlično, a vreme je da probam. O, da, to je prava čokolada. Fantastično. Oho, a unutra su Skittles bombone. Obožavam ih. Jo, i ja želim da probam svoje jaje. Sad ću ih otvoriti. I... O ne, kako gadno. To je pravo jaje. Užas. Fuj, jadna ja. A ja ću nastaviti da jedem. O,
A tu su žele medvedići. Fantastično! Sad me zanima šta je u ostalim jajima. Sad ćemo da vidimo. Wow, to su Malteser bombone, super! O, da, blago meni. Šta je, Julie? Hoćeš probati čokoladne jaja? Moja? Kako da ne? Jedi svoje jaje. Baš si Cicija. O, došla mi ideja. Sad ću staviti Nikol jedno od svojih pravih jaja. Da vidimo kako će reagovati kad ga proba. O, a šta je ovdje? Šta? O ne! To je pravo jaje? Da, moj plan je uspeo. Kako ti se sviđa moje sirovo jaje, a? Eto ti? O ne! Šta si uradila, Nikol? Sad sam sva u jetu. Nemoj više to raditi. Dobro, poješću svoj jaje. Iako, znate šta? Došla mi je genijalna ideja. Ako su ovo prava jaja, mogu ih ispržiti. To je baš lako. O, da, odlično mi ide. Ja sam pravi kuvar. O, to izgleda baš lijepo. Julie, mogu li da probam malo? Molim te. Naravno da ne. Ne? I ko je od nas dvije Cicija? Vidi, sad ću ti pokazati kako umem. Bacam i... O, to je odličan trenutak da se osvetim. O ne! Da, uspela. O, jadna Julie, sva si se umazala. Baš si bezobrazna. Ne pričam više s tobom. Vreme za nove poklopce. Ovog puta ispod kola i pomfrit. Pitam se ko ima čokoladni set. Oho, izgleda da je moja flaša čokoladna. Sad ću da probam. Wow, prelepo. Oduševljena sam. O, šta će biti unutra? Wow, a unutra su Skittles bombone. Baš su lepe. Wow, obožavam ove bombone. Blago meni. A sad ću ja probati svoju kolu. O ne! O, džabe sam je mučkala. Jao, sad sam sva mokra i lepljiva. Fuj! Prestani da se smiješ. Izvini, ali to je zaista bilo smešno. Dakle, vreme je da probam svoj pomfrit. Izgleda kao pravi, ali zapravo to je čokolada. Wow, prelepo, a nisam znala da je čokoladni pomfrit 100 puta ukusniji od običnog. Čekajte, je li kutija čokoladna? O, jeste, to je sjajno. Šta? Sigurna sam da je i moja kutija jestiva. O ne, fuj, ovo je pravi karton. Kako gadno, pojela sam papir. Ma daj, nemoj biti tužna. Izvoli, probaj moje pakovanje, sigurno je ukusnije od kartona. O da, baš ti hvala.